Pozdrav drugari. Situacija na frontu katastrofa. Prosto katastrofa. Što se tiče ukrajinske strane. Prošli video sam zapisivao i tamo sam pretpostavljao da su naši napravili propuste. Međutim, sad kako se sve to slaže jedno za drugim, čini mi se da sam pogrešio. Čini mi se. Čak i ako je to, ako su bili propusti, ako su se naši uspjeli organizovati tako brzo kao što su se organizovali za ovih nekoliko dana, to je prosto idealno. Onda ruska armija je nepobediva. Mada sve to više liči na jednu planiranu akciju. Ja još ne mogu da tvrdim ništa. Kad budem tačno znao, zapisat ću video. Zašto tako mislim? Znači, pričali smo onim džepićima gdje puštaju Ukrajince, posle toga ih uništavaju, njihovu armiju. Međutim, takvog masakra kao što se dešava posljednjih desetak dana kad su Ukrajinci krenuli u napad, nije bilo za svo vrijeme rata. I povjerujte, to bukvalno može da se nazove masakr. I ja ne znam kojim drugim rečima bi tako nešto opisao. Zašto mislim da je to tako? Prvo, posle tri dana, znači kad je sve to krenulo, jako brzo su uspevali da dovlače pojačanje u vidu artiljerije koje je uspevalo ne da zadržava Ukrajince, nego na određenim delovima fronta bukvalno uništava cele bataljone, a na drugim delovima fronta su ih puštali da idu napred. I mogu vam reći da kod nas su gubici sad, znači za to vreme njihovog napada posljednjih 10-12 dana, manji nego što su bili dok su bile pozicione borbe. Jedan od razloga je zato što njihova artiljerija mora da se kreće napred i ne mogu da gađaju precizno kao što su gađali precizno kad je bilo stacionirano. Znači, naše jedinice stoje na jednom mestu, njihove na jednom mestu, i artiljerija izvodi razvetku, izviđanje, i može da bije žestoko po našim pozicijama i dosta tačno. Sad su tukli dosta neprecizno i raštrkano. Zašto raštrkano? Znači, razbacivali su municiju na sve strane, zato što jednostavno je bilo teško uhvatiti naše na jednom mestu. Oni su se kretali tamo vamo, povlačili se i povlačili se organizovano. Da, gubitak teritorije nije mali. Također, ja sam bio tamo, znači ja znam koliko smo mi krvi dali da to zauzmemo. Međutim, to niš nije strašno. Teritorija se uzima, vraća, u ratu se to tako dešava. Za mene lično je strašno ono što se dešava civilima koji su ostali tamo. Međutim, ljudi koje sam ja upoznao dok sam bio na tom Izjumskom pravcu, mi smo u kontaktu i dalje pričamo, oni su, većina njih u stvari je otišla na teritoriju Rusije zajedno s armijom. Znači, armija je kupila sa sobom civile, svi su znali da će da idu, međutim, neki su ipak rešili da ostanu i nad njima se sada žestoko, ali žestoko iživljavaju Ukrajinci. Znači, ovo pričam iz onoga što mi civili pričaju. Znači, ja malo vesti sa televizora skupljam, jer, znate, lažu jedni, lažu drugi, i naći neku sredinu možete toliko ako gledate i jedne i druge vesti, i to je pitanje šta je istina. Ovako, ja direktno iz izvora informacija koji se nalaze na licu mesta. To pričamo sad o Harkovskom pravcu. Sem toga što su naši dovukli tamo ogromnu količinu artiljerije u jako, jako kratkom roku, i sad nije stvar samo u artiljeriji, stvar je u tome što je dovučena artiljerija, dovučeni su novi tenkovi koje ja vidim nigde ne objavljuju, sa kompletnim ekipažem, sa kompletnim posadama.
Znači da se neko već pripremao za tako nešto. Iskreno rečeno, takvu količinu tehnike tako brzo dovesti, to je nerealno. No, prosto nerealno, nemoguće. Ja ne mogu da pričam o ciframa. Ipak postoje neke vojne tajne koje ne mogu da se šire dalje. Ali su cifre poprilično velike. To je prva stvar. Druga stvar, znači, odhod je bio, znači odhod, povlačenje je bilo, kako to previše organizovano za povlačenje koje treba da se desi brzo. Znači, neko te napada, ti brzo moraš da odeš, nekako previše organizovano. Mada bilo i tu nekih propusta, ali to su sve sitnice. Sad ja pričam onome što su mi ljudi pričali koji su bili tamo. I mene jako nerviralo posljednjih dana. Mi imamo potpunu kontrolu u vazduhu. Znači, oni koliko god da dižu aviona, helikoptera, njima šalju iz Evrope, oni ih popravljaju i nikako ne mogu da uzmu ni mrvicu tog njihovog neba koje je ostalo tamo. Uglavnom, nebo svo kontrolišu naši. I pored toliko aviona i helikoptera i toliko precizne artiljerije, naši su dopuštali da oni naprave te pontonske mostove i da se kreću napred. Ja nikako nisam mogu da shvatim i stvarno sam se baš nervirao. Znači, želudac počeo da boli, pa rekao, toliko njih ide napred. Jedan bataljon, drugi bataljon, treći, peti, svi idu preko tih pontonskih mostova. Pa ne možemo da ih uništimo. A njih niko ne dira. Znači, ja izdaju. 100% su nas izdali, nema druge. Međutim, kad je ušla, ja neću pričati o ciframa poginulih sa njihove strane, međutim, mogu vam reći da je ovo vjerojatno prvi put u istoriji ratovanja da u jednim tako velikim borbama ima više poginulih nego ranjenih. Uglavnom, taj odnos ide 1:5, 1:4, no maksimum 1:3. A trenutno sada oni imaju više poginulih nego ranjenih. Većina poginulih nije od direktnih udara, nego zašto su iskrvarili. Rusija koristi, no naša armija koristi tešku artiljeriju. Sistemi RZSO Grad, VBR se koriste, ali u manjem količini, u većoj količini se koriste sistemi Uragan i Smerč. Znači, vidite, ako jedan taj uragan padne u zgradu od 9 spratova, on će da je sruši celu. Otprilike da znate, da imate predstavu kolika je to sila i moć. I posle svih tih udara počeli su naši da tuku po njihovoj infrastrukturi, što ranije nisu radili. I preksinoć su srušili branu na nekoj tamo rečici Ingulec, stvar nije ni rečica, nije mala, a to je bila je mala rečica kad su oni stavljali pontone. Međutim, sad je to prosto jedno ogromno jezero, ta brana se izlila od male rečice, postalo je ogromno jezero i sva ta njihova grupirovka koja je zašla na našu stranu jednostavno je odrezana kao nožem. Znači, oni nemaju gde. Niti može da im stiže pojačanje, niti može da im se dovuče, da im daju ljude, niti mogu tehniku, niti mogu BK, ne mogu ništa. Ali ništa ne mogu da im dostave. Jedino što bi mogli, mogli bi helikopterima, međutim, kao što sam rekao, nebo naše kontrolišu i tu ništa oni ne mogu da naprave. Tako da sad sve to što se dešava, čini mi se da je ipak sve to bilo planirano. Ako je tako, znači svaka čast onom ko je planirao, mada ja još ne mogu da verujem da su mogli baš tako do detalja da isplaniraju, ali vidit ćemo šta će da kaže budućnost. Što se tiče našeg pravca, što se tiče dela na našem frontu, znači Donjecki pravac, ovdje je nikakvih problema nije bilo. Znači, pokušavaju isto manjim grupama da krenu napred, međutim, ne uspevaju nikako.
ajde, ja neću sve hoću da kažem o gubicima, to je prosto nerealno. Znači, ja ako bi vam sad rekao koliki su realni njihovi gubici, vi bi rekli, ajde, Dejan laže, onako, mnogi već pričaju tamo. Čitao sam komentare, pošto dva dana sam već u bolnici, ja čekam isto, evo čujete, helihoptere. Tu ide, ja isto čekam helihopter, idem sa grupom na evakuaciju, pošto pre sam da prođem. Pre nekoliko dana popao sam po žestok opstrel, cijela naša grupa. Ja sam prošao najgore, znači udarilo je nešto teško jako blizu nas. Pola dana otprilike noge nisu radile, dva dana sam povraćao od tog udara. Organizam se malo potrevožili, glava boli, non stop spavati ne mogu nikako. Tako da voze na lečenje. Ja sam mislio da mogu na nogama sve to da rešim. Međutim, doktori i komandovanje, oni nisu saglasni sa tim. Dajte da se vratimo nazad, šta se dešava kod nas. Znači, na svim delovima Donjeckog fronta situacija je, no tako da kažemo, solidna. Znači, ne krećemo se mnogo napred iz jednog prostog razloga što su oni utvrđeni u gradovima, a nama i dalje ne daju da tučemo po gradovima, sem što biju ovim visokotočnim oružjem na mesta gde znaju da se nalazi mnogo ili tehnike ili ljudi, kao što je bilo sad u Krasno, jebe, nije ni važno. Uglavnom bio žestoko, a da. I takođe, jedna od važnijih stvari zašto mi se ipak čini da je sve to, da su sve to naši planirali i da su specijalno zato na tom izjunskom delu fronta ostavili jako malo ljudi, a postavili su mnogo tehnike. Tamo su ostavili mnogo tehnike koja je pokvarena, koja ne radi. I ja kad sam pitao kolegu koji je bio tamo, zašto niste spalili, boga je tamo ništa ne radi, unutra ništa nema. Jednostavno, to je delalo vid da ima tehnike, nema ljudi i idealno mesto za proriv i za zarobljavanje mnogo tehnike. Šta je po meni najvažnije iz toga? Znači, izvučeno je iz gradova, iz naseljenih punktova, oko 50.000 do 60.000 ljudi. Od toga je jako mnogo ostalo i još više će da ostane narednih dana ubijeno na našoj teritoriji. Zarobljenih je jako malo. Tako da, nekad i poraz je pobeda. Sad, pitanje je da li je to sve tako. Međutim, kad pogledaš, sve se tako složilo. Znači, ako je to sve tako slučajno, onda nas Bog mnogo voli. A ako je to ipak sve isplanirao, neko je dobro planirao. I kao što reče, ako mi je žao tih ljudi koji su ostali tamo civila. Međutim, svi su imali priliku da odu zajedno s armijom. Bilo im je sve organizovano. Znači, što se tiče prevoza, što se tiče smeštaja, sve imaju. I rečeno im je, znači, kako je pričao Saša, jedan tamo iz sela gde smo mi bili, rečeno im je da to neće biti na dugo i da će se svi oni vratiti svojim kućama. Međutim, neki su ipak rešili da ostanu tamo. Uve, šta da vam kažem, ljudi? Toliko za sada. Javit ću šta i kako su rekli u bolnici, stanje je tako. Nije baš dobro, ali nije ni loše. Ruke i noge su na mestu, tako da je to po meni najvažnije. Šta vam kažem, toliko za sada, sve najbolje, čujemo se.